Evo ga drugi lucky block. Joj, brate, Guardijani! Ovo je možda najčudnija i najopasnija mapa što sam ikada skinuo. I vidite, se nalazimo na nekom ostrvu sa dijamantskim podom. I oko nas imaju neke planete, kao isto neka mala ostrva. Ali ovo drvo je lucky block drvo. Tako da, ljudi, danas ćemo pokušati da preživljamo na lucky block ostrvu i da istražimo šta se sve nalazi u okolini. Naravno, ako preživimo! I došlo je vreme da pređemo u survival i da pokušamo da otvorimo lucky blokove i nekako da preživimo i da istražimo ceo ovaj svijet ako je moguće. Sad, zašto kažem da ovo može da se ubije? Iz lucky bloka možemo dobijemo bilo šta od TNT-a pa do dijamanta, brate. Mislim, imamo ovdje još brda dijamanta, tako da ne moram baš da brinem o dijamantima. Više se plašim TNT-a. Imam ovdje pik i čak u ovom chestu ovdje isto imam pik i imam ovdje ovaj durbin, brate, mogu da zumbiram na ove ovdje ostrva. Very nice! I ljudi, ako se vama svidi ova mapa i želite nastavimo da je snijamo, ne znam da ćemo preživjeti do sljedećeg epizoda, ali ako preživimo, obavezno bacite like na ovaj klip, sabujte se na kanal i nemojte zaboraviti da možete kupiti rakuni mrč preko prvog linka dole u opisu. Ovu prelepu duksericu možete kupiti preko prvog linka i ajde krenemo. Evo je kiša, brate. Čekaj, nećemo kišu, brate, svi znamo kako smara kiša. Tako da, imamo da očistimo nebo i da pokušamo da otvorimo prvi lucky blok i da pokušamo preživimo. Dobili smo supu, okej. Ja se veoma plašim, imam ovdje brda čestova i sad, šta možemo da uradimo? Pošto ovdje ima brda dijamanta, ja bih želeo ovdje da sačuvam, da pokušamo da odemo na ono tamo ostrvo. E sad, treba će nam brda itema za to, ali pazite ovo, možemo da iskoristimo čestove da budu kao deo za most. Ali ne budu samo kao deo za most, možemo da ostavljamo i vredne stvari u ove čestove ako dobijemo nešto od ovih lucky blokova. Tako da je ovo IQ200 pokret, jer ne želimo da izgubimo sve živo. Ja ću ovaj lucky chest da ostavim ovdje ovu supu i da pokušam dalje razbijamo. Evo ga drugi lucky blok. Joj, brate, Guardijani, ali dobro je, pa smo u nebu, pa su svi Guardijani propali dole, brate. Svi Guardijani su otišli dole, tako da smo vi nekako bezbedni. Samo ćemo ukucati time set day da bude dan i sačekat ćemo da prođe ovaj ovdje efekat. Dok on prolazi, mi ćemo otvorimo još jedan blok. Jao, bobina, brate. Ne, bobine, ne, bobe. I bob me ubio, brate. Sam ja rekao, beži, mora ga šutem s ostrava. Beži, bobino. Eto ga, brate, imao sam slowness i blindness, nisam mogao ga lako šutem dole, ali sad sam uspio. I vidite, to su te loše stvari. Jedan problem, ja sam izgubio moj dijamantski kramp. Trebao sam jedan da ostavim onaj chest, brate. Ali dobro, možda dobijemo u ovim potionima. Evil potion, dobro, vidim i zašto je žao. Ovo ne mogu da otvorim, tako da ćemo ovaj gore lucky block da otvorimo, da bi mogli da otvorimo chest, ali ništa nismo dobili. Čekaj, mapu ako otvorimo, možemo da vidimo ostrvo okolo. Ok, tamo imamo salon, tamo imamo neki zamak. Ja mislim da ćemo ići prvo ka zamku, pošto mi izgleda, brate, mnogo zanimljivije i veće. Da ostavim možda ja ove neke stvari ovdje, brate. Ovo je evil potion, možemo da ubijemo sljedećeg boba. Ako dobijemo ili vešticu, beži, veštice, dole! Dobro je što mogu samo da ih šutem s ostrva, to je veliki plus. Ovdje smo ništa dobili. Ne! Braćo, to je to! Pala dva anvila na mene, ubila me, brate, kao u Looney Tunesu. Ali ovaj kavez nam je uništio još lucky blokova. Vidio ovih slepih miševa koliko ima u okolini, brate. Ovo nije realno. Lucky sword, čekaj, lucky sword ću da ostavim ovamo, brate. Ajde, molim te, mi daj nešto dobro, brate, nešto. Zlate jabuke, ovo nije loše. I ovo ću da ostavim, pošto ne znam šta može sve da nađemo, braćo. Šta će sve biti? Ajmo, molim te, nešto dobro, molim te. Ne, brate, mesina, treba nam... Ovo ne. Ovo ne. Ovo je bunar, braćo. Ovo je ovdje bunar, ali morat ću da ga ovako otvorim, ne znam šta. Ne znam šta da radim, brate, mogu se popnem na bunar. Vidi, ovaj spava, slepi miš, boli njega uvo, brate. Ajde da nastavimo s lucky blokovima. Ovo je buđavo. Ovo nije loše, brate, čekaj. Dostavimo još ovih lucky stvari ovamo, brate. Ali još uvijek nemamo krampa. Imamo cobblestone. Da li imamo drveta negde? Imamo ovdje drvo, čekaj. Mogu da iskopam drvo, iskopam cobblestone. Pazite, sad IQ200 pokret.
iskopam drvo, iskopam cobblestone i kako se zove, napravim kramp od, od drveta, pa od kamena, pa sakupim metal, pa onda mogu da sakupim dijamante. IQ 200, brate. Samo razbijam ovo rukom trenutno, jer nemam s čim drugim da razbijem. Tako da, moram ovako se malo mučim, brate. Okej, okay, taman dva panja. Mislim da će to biti dosta, brate, za... će biti dosta za kramp. A ne, nemamo dovoljno za kram, brate, drveta. Ali ajde vidimo, možda ako otvaramo dalje ove laki blokovi, ova čuda, možda nešto naletimo, nešto dobro. Pokušam ovdje da stavim crafting table, ali ne može. Ja se zezno, brate, sad ne mogu da otvorim ovaj chest. Čekaj, moram da sklonim crafting table samo da mi ne padne dole. Ostavit ćemo ovo za sad ovdje. Ovo je kao neko i preživljavanje u isto vrijeme, jer pokušavamo neko da preživimo. E, ovo nije uopšte loše, jer možemo sad... da napravimo... Ajde bre, neće se postaviti, brate. Uplaši me, brate. Čekaj, možda ako ovo iskoristimo... A, brate, ali smara. Ovako? Neće sad moći. Ne može, još uvijek, brate. Ne! Jao, sam pao, brate! Izgubio sve! Jao, glupi trapdorovi, glupi čestovi, ne mogu da postavim blok pored njega. Prestani sa kišom, brate. Veter clear. Imam ovdje još par blokova. Čekaj, brate. Koji fail je ono bio, brate. Ali sam se srušio. E, ovo je dobro. To mi reci. Možemo da nastavimo kao vamo, brate, da pravimo most. Još malčice i moći ćemo da dođemo na ovog ostrava, brate. Pa da kopamo drvo. Ajmo sad, idemo opasnost, brate, da otvaramo dalje ove laki blokove. Dobio sam piramidu. Lele, u piramidi sam dobio gaće. Dobio sam odelo, da mi ne bude hladno. Nether zvezdu, slike. Čekaj da postavim ovo, da ulepšamo, brate, ovu piramidu. Dobili smo end chestove. Ovo nije loše, brate. Samo problem, ja ne mogu da izađem lako, tako da moram razbijem ovom mojom šakom, brate. Slomit ću ruku samo da otvorim ovo. Za malo padnem, brate, nisam mogao lepo da skočim. I mogu... Jao, ne, bolje ne iskoristim chestove za ovo. Zato ako ostavim ove end chestove kao dalje, onda neću moći da pravim lepo. Morat ću da koristim ponovo trapdoorove. Ćao. Hero villager, ćao, brate. Uj. Jes, blokovi, to mi reci, brate. To mi reci, polako idemo ka ovom ostrvu. Možda je ovo najčudniji most ikada sagrađen, ali bit će uspešan most. Sad možemo da dođemo tamo, da iskopamo drvo i kamen i da sakupimo one dijamante i da se tradeamo sa villagerom, da dobijemo bolje oružje, pošto čujem zombije ovdje. Tako da mislim da će nam trebati. Ima ovdje cobblestone, mogu da ga čornem. E sad, drvo, brate. Drvo nam treba. Ali problem kod drveta je to što ja moram nekoga ga pokupim, brate. Tako da, imamo ovaj pesak da iskopamo. Drvo koje raste u stranu, brate, ovo neko ukleto drvo. Evo ga ovo ovdje, čekaj da uzem ovaj sea lantern. I daj da sakupim ovdje još, brate, kako se zove, još ovih drva. Da možemo da kraftamo razne stvari. Mislim da će to biti dosta za početak. I sad ja samo se vratim ka gore. I ovo za sad je top, brate. Znam da ne izgleda kao top, ali jeste top. Za Lucky Island, brate, koji je mnogo opasan, ovo je top. Sada, da mi uzemo drvo i ove ostala čuda što smo ovdje zaštekali. Čovjek bi ponio jedan mač Lucky. Da ako dođe zomboid ili nešto da me napada, da mogu da se branim. Ali sada, možemo da iskoristimo ovo, da lepo napravimo stikove. Hajde bre, hoću joj ovako podelim. Sad, od stikova da napravimo kramp, prvi kramp. I od ovo dalje ćemo napravimo kameni kramp, metalni kramp i moći ćemo sakupimo dijamante. Jer realno, zašto da ne sakupimo one dijamante? Ne znamo šta će nas očekivati kod ovih ostrva. Ćao, villager. Dobre, nisam pao. Nisam pao, živ sam. Okej, evo ga ovo ovdje. I sad ću dođem kao vamo. I da, kako se zove čisto, sakupim ovaj metal. Dobra stvar, zato što smo dobili ovaj metal, brate. I zato što ćemo njega moći da pravimo brda itema. Tako da, ovo ćemo sve da uzemo, da sakupimo i da prenesemo u one tamo chestove. Tako da, vidi koliko ovdje imamo, brate. Ovdje će biti, pa preko stek metala, sigurno, brate. I... Ne, luka! Luka! Ja ne mogu da verujem, brate. Zašto nisam shift lepo koristio? Zašto nisam lepo shift koristio? Taj, brate, mili, ja sam se sad iznervirao. Još jedan bunar, super, brate. To! Ha! Dobio sam ovdje i dijamante i ova čuda. Tako da,
ko da nismo ništa izgubili. Tako, pravit ćemo se ko da nije ništa izgubljeno. Tako da, pao sam slučajno, ali nema veze. To je možda čak i bilo dobro, pošto smo sad sakupili dijamante. I sad ću ja samo da odem tamo, sakupim još koje drvo i da napravim, kako se zove, kramp. Da napravim stikove, u stvari. Stikovi mi trebaju. Čekaj, da iskoristimo kvar za dođemo ovamo. Znači, mnogo padanja će biti, brate, tokom ovih epizoda. Zato, ljudi, spremite se za ogromno padanje, braćo. Tako da, daj da sakupimo ovdje sve ove blokove koliko možemo. Koliko imamo ovdje? Dva. A dobro, bit će dosta da napravimo kramp. I da ja krenem da kopam dijamante, brate. Da se ja ne zezam. Da ja ponovo padnem s ostrova, brate. Evo ga, ovo ovdje. Kramp. Kramp. Evo ga. Idem sad tamo. I on je Hero Villager, brate, i njega bi trebao neko da šverc komercujem. Ipak sam ja bio profesionalac u Minecraft preživljavanju za šverc komerce. Tako da, vidit ćemo da ih šverc komercamo negde. Daj da sakupimo ovog... Beži bre konju, jedan viš da kopam dijamante. Da sakupimo malo ovdje dijamanata da imamo, braćo. Pa jedno za 20 godina. Da nam nikad više ne zatrebaju ovi dijamanti. Da možemo da celo preživljavanje odegramo veoma lako. Jao, kad se setim... kako se zove, dok sam igrao Minecraft Factions i ti serveri dok su još uvijek postojali, dok su bili dobri, prego što su ljudi tryhardali, znojili se i kako se zove, prego što su ono Minecraft bio uništen od tryhardera, hakera, brate, šta je s kišom, kako se zove, bili su... Ljudi su stavljali, jer su mnogo volili, kao, mnogo lepo izgledaju ovi dijamantski blokovi, ljudi su ih stavljali u podrume, u sefove, kao blokove, i onda kad ratuje s nekim i TNT topom mu razbiješ kuću i vidiš onako dijamantske blokove, to je bilo nešto najslađe sakupiti, brate, ali gle, imam 36 dijamantskih blokova, tako da, ja mislim da je ovo veoma, veoma dobro za sad, brate. Znate šta ćemo još da uradimo? Imamo da sakupimo ovaj metal, pošto možda će nam trebati metal za nešto, realno. Makaze, ne znam, kofa, realno, brate, šta ako nam kofa zatreba. Čak i ovdje ima malo metala, da mi sakupimo. Ovo je jako čudno preživljavanje, a ovako mi preživljavamo ovdje, braćo. To su te taktike, čak ovo je i beacon ovdje, ali koji će mi beacon kad bolje metal da sakupim, brate. Da budem siguran da imam brda metala sa sobom. Opa, Hero Villager, šta ti daješ? Mogli bi da se tradeamo malo s njima. Koliko ovo, koliko stekova, koliko hoćeš, brate. Hero Sword, Hero Bow, ovo nam ne treba. Hero's Potion, kupit ćemo ovo. Imamo Evil Potion u chestu. Tako da, ovo smo sve sakupili. I sad ću ja veoma pažljivo da ovdje, jao mrake, brate, da se nešto ne spawnuje ovdje. Nemam baklje, brate. Jao, samo da se ovdje nešto ne rodi. Samo ja da ne izgubim moja... Čujem kostura. E, nije ovdje, brate, nije ovdje na blizini, je tako? Nije, dobro. Da me ne puknem dok ja kopam drvo, treba mi još malo drveta, a drvo raste u stranu, tako da morat ćemo malo riskantno, brate, da dođemo ovamo i da sakupimo još malo drveta, napravimo chest, da možemo da uštekamo iteme u chest, brate. Malo je opasno ovo, ali nema veze, luka opasnost, tako su me zvali u preškolskom, šalim se, kako se zove, daj ovo da ostavimo ovamo, brate. Znači, živi smo, chest, evo ga. Gdje je ovdje chest? Evo ga, to. Ovamo da stavimo ovo. I sad ostavimo sve vredne stvari ovamo. Pošto ne želimo da se zezamo, brate, pa da izgubimo ove vredne stvari. Drvo je čak vredno, brate, to ću da ostavim sve ovdje. Pošto otkud znaš, nešto će nam trebati sigurno. Video sam nešto zanimljivo, braćo, što može čak i da nam pomogne. Dok sam bio ovdje, vidio sam ovu pećinu i sad možda u pećini možemo da nađemo nešto. Tako da, Luka će da prokopa ovako, valjda neću da propadnem skroz dole. Dobro, jo, jebem li ti. Dobre, bio sam iz namere u njega ušao, pošto sam znao ako bežim, izađem ovamo, eksplodira, ima brate da me baci sa mape. Zato sam išao u njega, jer znam ako pukne ovako, da ne može da izgubim baš puno itema. Mogu da umrem, ali ne mogu da izgubim moje iteme od pada ili tako nešto. Ima ovdje uglja, što je dobro, što možemo da osvetlimo naš dom, da budemo bezbedni, brate, nema ni jedno čudovište okolo. Tako da, sakupili smo ovo. A ovo je villager, brate, gledam, čuje ovo name tag, nije valjda Joel iz neke dimenzije, brate, došao. Hehe, čekaj sad da mi ovo napravimo, brate, profesionalne stepenice do gore, ali bukvalno profesionalne stepenice. Jao, brate, gled. Mamicu ti poljubim, beži. E to ovdje, vidi.
čekaj, daj mi Hero Sword, brate, i daj mi ovo. Sunce ti, poljubim broje Hero Swordina. Sad ću i ovog da cepim ovde kostura. Beži iz moje gajbe, ovo je moja gajba za sada. Čekaj, stavimo ovde da napravimo baklje i da kažemo, ovo je moja gajba. Beži. Ubiće me, brate. Gde si? Ja, jaro, jedna. A, sam ga cepio. I ti, beži iz moje kuće. Jo! Podrumari! Jo, valjda mi nije obrisao iteme. Ladno je eksplodirao. Ladno je eksplodirao, brate, ako mi je obrisao Hero Sword, morat ću da dam još dijamanta, dobro, nije to toliko strašno, ali šta ćete, ne možemo da se bijemo, brate, s njima. Obrisao mi baklje. Verovali vi ili ne, obrisao mi baklje. Zašto vas ima ovoliko ovde, brate, koji đavo? Uništio mi čak i kuću. E, nije, baklje su mi tu, i tu mi je kramp. Okej, nije mi u stvari ništa obrisao, ja ću ovako samo ovo da ospetlim na brzinu, da budemo sigurni, brate, da nemamo nijedno čudovište ovako koje može da nam dođe, i most moramo da ospetlimo, brate, pod hitno. Okej, ovo smo ospetlili, ovo je za sad dobro, ovo ovde malo da ospetlimo, ali mislim da smo okej, da je okej. Za Lucky Island, koliko je moglo da bude, nijednu eksploziju nismo dobili, dobili smo čudovišta i to, ali ništa nam nije eksplodiralo u faci. I ljudi, ja ću ovdje da završim ovu prvu epizodu. Ako vam se svidjelo ovaj epizod i želite sljedeću epizodu, napišite mi dole u komentarima i lajkujte ovaj klip. Naravno, ljudi, ako niste sabani, sabujte se na kanal, mnogo bi značilo. Ako želite Rakuni merch, možete ga kupiti preko prvog linka dole u opisu, zato obavezno kupite Rakuni merch. Hvala vam puno na gledanju i mi se vidimo sutra, pošto svaki dan u 10 izlazi klipovi. A do tada, pozić, a vozić, ljudi!